Povodom obeležavanja Svetske nedelje dojenja, koja se ove godine obeležava od 1. do 7. avgusta, Odsek za promociju zdravlja Zavoda za javno zdravlje Timok u Zaječaru u petak 6. avgusta na Trgu oslobođenja organizovao je akciju deljenja zdravstveno-promotivnog materijala. Građani su ovom prilikom dobili i korisne savete. Zašto je dojenje važno? Slogan je ovogodišnje kampanje i s tim u vezi cilj našeg okupljanja i cilj obeležavanja ove Svetske nedelje dojenja zapravo je podsticaj među mladim ljudima oba pola da shvate koliko je dojenje važno i zašto je dojenje važno. Dojenje je važno ne samo za novorođenče koje tom prilikom dobija hranu koja je, da kažem, najkvalitetnija i najkorisnija, nego i za majku pa i za čitavu porodicu. Ovo je priča koju mlade žene pri kraju trudnoće svakako slušaju i vode razgovore sa svojim izabranim lekarima. Svakako postoje stvari, odnosno određene situacije kada zapravo majka ne može da doji i pored želje da doji svoju bebu, što svakako predstavlja jedan od problema. Bez obzira na sve ove kampanje, bez obzira na to što mladi ljudi shvataju značaj dojenja, u našoj zemlji je i dalje nedovoljno dojenih beba iz nekog razloga. Tako da bih voljela da ovakvim druženjem i ovakvim kampanjama zapravo pomognemo mladim ljudima da shvate koliko je dojenje važno i da se na takav način intenzivira dojenje. Slogan ovogodišnje kampanje je "Dojenje je naša zajednička odgovornost". Inače, Svetska nedelja dojenja svake godine obeležava se u više od 170 zemalja sveta kako bi se povećalo znanje i svest o značaju i prednostima dojenja i obezbedila podrška dojenju.